Ne. Pošalji mi ga odmah mailom. Che cavolo. Zdravo. Šta dođe? Izvinite, mogu li... Izvinite šta? Zar ne vidite da sam zauzet? Htjela sam da vas pitam nešto. Ali možda se nisam objasnio, zauzet sam. Možete li mi reći gdje je pošta? Ovo sam u ovoj oblasti. I još je ne poznajem dobro. Vidite, ne znam. Pitajte nekog drugog. Ne terajte me da budem nepristojna. Ali ne govorim vam ništa loše. Hoćete da me natjerate da gubim cijelo jutro? Vidite, već imam malo vremena sa vama, ne? Već sam izgubio previše. Vidite, ne gubite vreme. Sve što se dešava je važno i otvara nove puteve. Život je ono što vam se dešava dok pravite drugi planove. Vidite, tražite poštu? No, tamo desno. Napisano je velikim slovima. Pošta. Bilo je lako. Zar ne? Hajde. Zašto niste mi rekli ranije? Davide ima restoran i živi samo za svoj posao. Svaki dan provodi zaključan tamo, loše tretirajući svoje zaposlene, zbog obsesije da je sve savršeno, do najsitnijih detalja. Ni mala greška se ne toleriše. Kada završi sa restoranom i konačno se vrati kući, zatrpano je papirologiju u kojoj čak i prenoći. Sljedećeg jutra, kada se probudi, ponovo počinje ludnica njegovog dana. Uvijek je rasijan na ulici sa mobilnim telefonom u ruce, a ni on ne obraća pažnju na ono što ga okružuje. Prirodu, ljepotu, ljudi koji s njim komuniciraju, propuštene prilike. Davide, izvini, tvoj otac je ovdje. Moj otac? Kao moj otac? Loše. Možeš li nastaviti? Sigurno. Izvinite, dobro jutro. Tata, šta radiš ovdje? Hvala, uvijek ljubazni. Kada je posao u pitanju, nemaš vremena ni za oca. Slušaj, ako si ovdje da uradiš mi moralje, nije vreme, a Cilda je imala nesreću. Ozbiljno je. Koliko je ozbiljno? Šta to znači? Hajde. Usput ću ti objasniti. Posjete se otvaraju za 10 minuta. Tata, ja ne mogu da dođem sada. Možda sutra, ali ne danas. Popunjeni smo kao sutra. Šta sutra? Da uradimo kao prošli put? Hoću li sutra doći na ručak? Da li se neko ponovo čute? Da li si razumio? Ovog puta sutra možda neće biti. Tata, trebali su mi godine da sve ovo izgradim. Sad ne mogu da pogrešim da sve ovo izgradim. Ako ovaj put ne dođeš, neću ti oprostiti. Ovaj put ti neću oprostiti. Ali šta si odlučio? Imaš samo ovo. Nemaš nikog pored sebe. Da li želiš da izgubiš porodicu? Manuel, molim te. Sve pod kontrolom. Hajde, idemo. Davide, dobro jutro. Kako je tvoja sestra? Nije dobro. Nije u svesnom stanju. Ali drago mi je što sam jučer otišao da je vidim. Ubeđen sam da je nekako znala da sam tamo. Hajde. Ubeđen sam da će sve biti u redu. Ti si ljubazan, ali mislim da ne.
Ali znaš, jučer sam shvatio jednu stvar. Shvatio sam da sam izgubio previše vremena na poslu i za sebe sam ostavio važne stvari u životu, trenutke. Već. Slušaj, ali kako je bilo u restoranu? Ne baš dobro, mislim. Znaš, mnogo mušterije se žaljelo na sporu uslugu, ali normalno je. Bio sam ovdje sam. Fantastično. Ali znaš šta? Kada sam im objasnio situaciju delikatno, mnogi su se izvinili. U stvari mislim da su se više povezali i sa tobom i sa restoranom. Cenili su tvoje čovječanstvo. Ne možeš uvijek biti savršen, Davide. A ako jesmo, možda zato što smo zaustali nešto drugo. Život je nesavršen. Ona je jučer svratila da sazna kako bio si. Rekla je da želi da se izvini za neki dan. Zdravo, zdravo. Čuo sam da si svratila jučer. Htio sam da ti se izvinim za to kako sam se ponašao. Nije bitno. Bio si malo nervozan. Slušaj, zar ne bih htjela nešto da pojedeš? Hvala. Ali ja ne volim jesti sam. Ne sam. Biću ti saputnik. I ne moraš da radiš? Moj novi partner će se pobrinuti za to. Znaš, mislio sam da je vrijeme za pauzu. A ne da forsira stvari u životu. Na kraju krajeva život je ono što nam se dešava dok smo zauzeti pravljenjem drugih planova. To nije tako? Molim te, ja ću voditi put. Hvala. Hvala što ste sa nama. Nadamo se da ste uživali u priči, deljenjem ovog videa i vi možete utjecati na nečiji život, dajući snažnu poruku.